Ne bulacağız? Stvarno idete v Drakotince? Ima nešto Drska Sobatska slava? Ne znam da ti kažem, ja bih na pogreba, me ne znam. Ništa. Makedonci. Braća, sestre Makedonci. Oce! Kako majka da ne vidim. Nemam, vidio. Nas, molim vas. Smej se. Idite već. Ostavka da se dade svom narodu, ne možda gi najde. Da bi išli za pari nešto ti gi najde. Baš njega je vreme to zove. I baka da se... Imaš udac. Znači, gledaj tuga da odadane počica sasti da zapalime sveća. I dim dajme do znanja na ovo ja, pa nego smeni to, ajde si maravata sa nas. Da. Koji sada nam zapali sveća u ime na sad slobodno tuga nam? Da kako preko parola, kako da šala, magla je. Ej, namu dane! Svadio pred bandera, te gotovo. Izvini.
Pusti na to. Kad je svetlo tako sve. Žuvaše ovako. Ajmo, ajde.